常见短语。克罗地亚语。Uobičajene fraze. Hrvatski jezik. 你好。Zdravo. 早上好。Dobro jutro. 下午好。Dobar dan. 晚上好。Dobra večer. 晚安。Laku noć. 你好吗？ Kako si? 谢谢。Hvala. 非常感谢。Hvala puno. 很高兴认识你。Drago mi je što sam vas upoznao. 回头见。Vidimo se kasnije. 再见。Doviđenja. 欢迎。Dobrodošli. 请慢用。Dobar tek. 祝你好运。Sretno. 请问。Oprostite. 对不起。Žao mi je. 是的。Da. 不。Ne. 好的。U redu. 早日康复。Brzo ozdravljenje. 请。Molim te. 没问题。Nema problema. 你来自哪里？ Odakle si? 你叫什么名字？ Kako se zoveš? 帮帮我。Pomozite mi. 生日快乐。Sretan rođendan. 不要忘记订阅我们的频道。Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal.